iz čista mira pas napao neko. Najgora stvar koju ljudi mogu da urade je da budu agresivni prema životinjama fizički. Deo sportskog puta je da ti budeš psihički jak u svim situacijama. Životinje su mnogo normalnije od ljudi. Svi imaju drugačiji način odnosa sa gazdom, mačke su, da kažem, više samostalne. Kobe Bryant kad je završio karijeru, pa su ga pitali čime ćete sada da se baviti? Ne znam, za sada, hoću malo da odmorim, ali šta god budem radio, bit ću tome uspešan. Ljudi, svako je danas došao da odsluša evo naš ovaj njuškast i odavde će da ode sa onim pošto je došao. Ako je došao da nađe kritiku, naći će i otići sa njom. Ako je došao da nađe nešto korisno, naći će makar minut nečega. Treba žuta maca, treba mužik ili ženka, jel ima veća, manja, jel ima veliki pas da je sa ulice, jel ima rasnih pas, šta god poželite, nažalost. Za Novaka apsolutno ne brinem, volao bih iskreno da ne ostane u tenisu. Moja mama nije volila mačke, obožavala životinje, nije volila mačke. Što se tiče životinja, Vanja Marinković je tu broj 1, putuje uvek sa svojim životinjama, da nikada ih ne stavlja na avion, nego uvek puni auto njegovih i pasa i mačaka, to su neki veliki brojevi. Aj bacanje petardi, to ne razumem, ali ovi što baci petardu prema ljudima, ajde, to sam isto gledao, ali prema životinji, čega sam se nagledao? Vratit ću samo, Luka, na ono malo pre što si rekao, kako su sportisti, da si od njih naučio kako da prebrodiš to kad te vređaju, kad prolaze kroz neke teške situacije. Kako? Mislim, imao si sreće da upoznaš toliko ljudi kroz vaš podcast, Luka i Kuzma. Šta su ti rekli? Koja je ono magična formula? Šta rade? Nema u suštini magične formule, nisam to samo naučio od njih, to ti je deo sportskog puta da ti budeš psihički jak u svim situacijama. I ja sam isto prolazio u Americi, igrao sam u dvoranama gde je bilo 7000 crnaca i tu nije bilo, da kažem, nekih prozivki koliko sam ja njima bio čudan i oni meni. Ja sam tada imao dugu plavu kosu sa čudnim imenom njima Spasovski, pritom su mi stavili su mi Y na kraju i sad im gledaju šta je ovo, pritom moji saigrači crnci, vamo crnci, dešavalo se da u dvoranama budem Jeni Belac i onda, kažem, ti je bilo tih nekih mahanja gde ja nisam ni znao šta sam pokazivao, pa su mi rekli, ne, to pokazuješ, to su neki gangsterski znaci koji mogu sve da nas koštaju, ali što se tiče ovog mentalne snage kod sportista, veruj mi da je i to proces. Ja znam sada iz priča sa dosta njih koliko su im potrebni ti mentalni kouči i koliko su i oni napredovali u tom pravcu da se izbore ne samo sa pritiskom kada su na terenu pa se dešava svašta oko u dvorani, nego i te društvene mreže i ostalo, tako da i oni su ljudi. Evo baš jedan košarkaš koga smo malo pre ti i ja pominjali, a ima ih dosta, koji su ugasili društvene mreže zato što su shvatili da je mnogo bolje bez njih, a upadali su u razne te zamke i nervoza i slično. Pa bio je i košarkaš Zvezde, mislim, to može da se, mogu da kažem, nije više u Zvezdi, niti je tajna. On je pričao o tome, Ben Bentil, koji nije mogao da se izbori sa tim, pa je uticalo vratno i na igru. On je bio zaprepašćen, pošto nije znao kako kod nas stvari funkcioniše i kaže, odigram dobro, dobijem 1000 poruka, kralju, naš si, brate, budi mi kum na svadbi, sledeću utakmicu odigram loše, krenu mi celo moje poreklo iz Afrike i sve, kaže, ja sad ne znam da li je šala ili nije, ali či imamo neke tu, da kažem, njemu će biti baš izazov, zato što on prošle godine kad je igrao protiv Partizana za Baskoniju, ili pretpošle, mislim da je prošle, i onda ga nekomu je poslao neke silne poruke, psovki i svega, i ne znam koliko je razumeo, i umire od smeha i pušta i sad sve najgore, a čima umire od smeha. Sad kad bude bio ovde, kad mu se to bude dešavalo na metar od njega, sad ćemo da vidimo koliko je mentalno jak. Ali, znaš šta, mislim da ovi svi najveći sportisti svih vremena u svojim sportovima, poput recimo Jordana, Kobija Bryanta, Đokovića i sličnih, oni su na istom tom putu. Oni sebe, da kažem, moraju da dodatno koriguju da bi se izborili sa svim izazovima koji donose takvi uspesi na svim nivoima. Tako da nije ni čudo što su Đoković i Kobi kliknuli dobro, zato što ti možeš da budeš i malo, što se kaže, ne mislim ništa loše, ali da ne budeš baš u vinklu, jednostavno da budeš psihički jak, i znamo šta je Đoković radio zbog te svoje mentalne stabilnosti i koliko je oborio rekorde u tim poenima koje preokreće na meč loptu i ostalo. Tako da sve ide od toga. A opet, kod njega vidimo to da kad ga neko prozove, zna da odreaguje, tamo se neko javi i sve. Tako da,
Ne ostaje dužan ni on. Tako je, što bi profesor Vladeta Jerotić rekao, mora da se nađe neki balans i 50% smo ono što smo mi genetski, što smo nasledili, a 50% možemo da pokušamo da ispravimo i onda je samo, kažem, bitno naći negde između toga pravu meru i da budemo što bolje verzije sebe. Tako da što se tiče sportista, svakakve sam priče čuo i iskreno sportisti kod nas u podcastu su potpuno opušteni, ali nekada te priče najinteresantnije čuješ ovako, pre ili posle podcasta ili kada se družimo, koliko su to neverovatne stvari sa kojima se suočavaju, tako da, kažem, nisu slučajno profesionalni sportisti na tom nivou, zato što to zahteva takođe da budeš potpuno miran, priseban u tim teškim situacijama. Da, spomenuo si Đokovića, mislim, to je ono, eto, koga bi volao da vidim kod vas, ja se nadam da radite na tome da ga vidite jednog dana u studiju, ali to je da ti iznerviraš toliko, da gubiš 2:0, da te neko vređa odozgo, da mu ti odgovoriš, da to ne utiče na tebe i da nastaviš da igraš i da dobiješ 3:2. Mislim, čovjek je stvarno... Ne samo to, njega ga to pokrene, on taj iz inata, on dobio mnogo mečeve, u smislu kada je to bilo potrebno da, pa znamo na Wimbledonu koliko je. Ja mislim da bi njegova karijera bila potpuno drugačija da su svi bili za njega. Ovde je on znao da se bori protiv svih i sećam se finala US Opena kada ga je Medvedev dobio 3:0. Mislim da ga je dobio 3:0 zato što su svi navili za njega jer je bio neki jubilan i trebalo da pređe Nadala, Federera, ne sjećam se. Okupili se svi, pola Hollywooda tamo u Njujorku, odnosno pola zvezda njihovih, od druge strane Amerike. Brad Pitt bio, Leonardo DiCaprio, ne znam šta, samo prikazuju i Đoković je to potpuno poremetilo. Znači on je počeo, on se rasplakao, jednostavno ta emocija da te neko bodri, šta ima njega da bodri, on je najbolji. Jednostavno nije očekivao, on je bio spreman na baždane, sad ću ja da idem, borim se protiv svih, došao ono svi ga, rašenih ruku, ajmo Nole, tu smo za tebe, atipična situacija za njega, opa, 3:0 Medvedev, seća se ono Medvedev kad je proslavio, kad se samo ovako slučio, da, tako da, nije to teren na kojem se Novak dobro snalazi, pa sećamo se i Serbian Opena gde se dešavalo da gubi neke mečeve kada su svi za njega, Davis Cup, gde se često dešavalo da nije to onaj Novak koji se sam protiv svih, koji je tu neki iz nekog razloga kod njih negativac, onda on kaže sad ćete da vidite. Pa je on ima čak i interakciju s publikom u Madridu, ne možemo to da citiramo šta je on njima govorio, šta su oni njemu govorili. Mogu da nađu. Da, ali je toga je pokrenulo da bude još bolji. On je bio, mislim, kažem, generalno bilo bi stvarno greota da posle cele svoje karijere ne izađe i napravi jednu priču, da li knjigu, da li film, da li o celoj toj svojoj karijeri. Stvarno, to su neverovatne stvari. Sad koliko on voli da priča ili ne voli, to će ostati na njemu. On je skoro bio u jednom podcastu gde sam ga prvi put u podcastu nekom slušao, da je pričao neke stvari, koliko mu znači to kad je za Srbiju, odnosno na olimpijadi, kad je osvojio to što je osvojio. Znaš šta, Novak kao Novak, ja mislim da opet vraća se na Kobe Bryanta, to je taj nivo sportskih božanstava. Kobe Bryant kad je završio karijeru, pa su ga pitali čime ćete sad da se bavite. I on je izgovorio nešto što je izgledalo onako da je malo, sada glumi nekog dasu i da je jednostavno lik koji je bahat, ali nije, nego je rekao, ne znam za sada, hoću malo da odmorim, ali šta god budem radio, bit ću tome uspešan. Jer ti ljudi kad uzmu nešto da rade, ne rade ofrlje. I zato je dobio i Oscara i već u tim drugim sferama, u tom kratkom periodu posle karijere, je stvarno bio uspešan. I taj trener, podrazumeo sve što imalo veze sa košarkom je bilo, ali on isto kupovao neke akcije, bio jako uspešan biznis. Tako da za Novaka apsolutno ne brinem. Volao bih iskreno da ne ostane u tenisu, zato što mislim da treba da se posveti i nečemu drugom. Uvek mogu to treneri, akademije i sve to se podrazumeva, ali mislim da njegov kapacitet, mislim da Đoković ima još tu neku crtu dodatnog nečega što mi, da kažem, obični ne možemo da osetimo, to je taj neki nivo, naši ljudi govore o Jokiću, Jokić isto taj nivo, ti ljudi su malo drugačiji, nije samo stvar inteligencije, nego jednostavno vide neke stvari šire od toga kome treba da daju loptu ili kako da udare backhand, zato, široko gledaju, posebno Novak koji je spreman i da uči i da kažem ti meni malo glupo da pričam o njemu, ali kažem kad imaš tako nekoga koji je toliko sposoban da bude uspešan u raznim sferama, kažem, ne brinem za njega i da će znati da iskoristi svoje vreme, ali pre svega nadam se da će ti ljudi koji u nekom trenutku, u slučaju Novaka, to će sigurno biti u narednim godinama, ne vjerujem da će igrati još 10 godina, nije realno,
ali eto da će uspeti da se odmori, zato što je kod nas Savanović kad je bio u podcastu pa je rekao nekoliko fenomenalnih stvari, a opet vrlo jednostavnih. I kad je on valjda pitao svog drugara Miloša Vujinovića, kao šta radim sad, prestanem da igram juče, šta ću? On rekao, čekaj, stani, odmori. Da. Imaš mogućnosti, zaradio si, ne ulazimo u te detalje, idi odmori. I kaže, jedno 6 meseci sam bukvalno Odmorio, da. I to je toliko, znaš, kad možeš sebi da priuštiš odmor. A druga stvar, Savan je, opet vraćamo se na ovo, rekao, bilo neko pitanje gledalaca kod nas i live, pa Da, imate interakciju da, odmah. i kaže, koju poruku imaš da pošalješ mladim? I rekao, ljudi, radite dobre stvari. Mislim, ja slušam, znaš, kao, pa dobro, mislim. I onda razmišljam, toliko je jasna razlika između dobrih i loših. Znači, ja kada, recimo, danas sad primjer, ne radim to, ali ja sad kada uzmem i bacim, ne znam, otpadak od čokoladice na ulicu, ja znam da je to loše. Znači, ja znam da to nije dobro. Samo pitanje, znaš, kad ja recimo dajem, to primjer dajem sebi, pokušam da učim i svoju decu to, da se ne prelazi ulica van pešačka. Ne zato što sam ja neki sada koji ide po pravilima šta više, nego zbog sebe, znaš. Ja ranije sam kao badža, pa ja sad, kao klinac, pa ja sad govorim štraftono preko skvera, ali mogu biti, ja sam, znaš. Ne, kažem, vrlo je jednostavno da govorim o nekim ozbiljnim stvarima, znaš, u smislu, zato ta podsvest i postoji. Ja kad god sam radio loše stvari u životu, sebi i drugima, a bilo ih je posebno sebi, kad sam radio pogrešne stvari, ali ajde da kažemo loše stvari, nisam mogao mirno da spavam. Nisam mogao uopšte, znaš, očigledno da me to jelo iznutra. Kad god sam, znaš, bio svestan, pa šta, pa nema veze, znaš, šta me briga ili nešto. To mi kasnije jede, tako da i dalje, opet kažem, učim i dalje se borim sa tim, tako da vrlo je jednostavna ta granica između dobrog i lošeg, ali nije lako biti uvijek na dobrom putu. Ne znam koliko ste do sada epizoda imali, ne mogu ni da uhvatim više. Ja mislim da je preko 1000, zašto imamo ove redovne podcaste, pa onda imamo i neke specijale, pa imamo i neke live-ove, pa imamo i vlogove. Što se tiče samo podcasta, ovako klod, kada nisu evropska prvenstva svetska, mislim da sad idemo da će uskoro biti 500 epizoda, ali kažem, mnogo ih je više. Da. Nevjerojatno. Pritom je minimum je 2-3 sata. Sad kad pričaš, kažem ti, to je programa, treba neko da sračuna koliko smo vremena proveli za mikrofonom, to su meseci i meseci u kontinuitetu da sediš i da pričaš i nemoj da mi sad ćeš povišu, ne bih menjao ništa, ali zvuči nevjerojatno. I koliko je terabajta unazad? Pošto ja iza kamere uvek, koliko je vama terabajta trebalo skladištite sve to na... Jeste, mnogo. Od svih ti gostiju, ko ti ostavio neki utisak onako... Ajde, vezano i za životinje, rećiš mi neko ko ti onako, koji spominjao životinje i ko ih isto stavlja u prvi plan kao i ti, ali eto, nevezano za životinje. Pa pazi, mnogo je gostiju za koje sam se oduševio. Znaš, sad iz nekog Google-a tog, znaš, imaš neke, nisam nikada imao idole, mislim da ni ne treba imati idole u tom smislu. Sad ja gledam nekog, počinjem kao on, svi smo drugačiji, ali kada na nekoga se ugledaš, znaš, pa to Saša Đorđević, pa vam u NBA delu je bio Peđa Stojaković, Saša Đorđević je baš nedavno bio. Pa, kažem ti, te veličine kao Žarko Paspalj i slični, znaš, to je zaista zadovoljstvo i onda vidiš da su to zaista isto obični ljudi koji imaju fantastične priče i koji imaju tu mogućnost i nama je drago zbog toga kod nas se opusti onda pričaju o svemu i svačemu. Što se tiče životinja, Vanja Marinković je tu broj 1 u smislu zato što ja sam se oduševio kad sam čuo koliko je on povezan sa životinjama i Slava je kad je putovao sa suprugom, kad su putovali tada iz Španije preko Italije, pa su slušali naš podcast u kolima, pa su javili u live-u, javili su se da gledaju i onda se kasnije, ili sam već znao da putuju uvijek sa svojim životinjama, da nikada ih ne stavlja na avion, nego uvijek puni auto njegovih i pasa i mačaka, to su neki veliki brojevi, mislim da je on idealan ovde sagovornik, pa bi mogao i on o tome da priča, ali često se dešavalo da me gosti oduševe, znaš, zato što recimo, mi smo nedavno krenuli, to je bila neka ideja za članove, pa je to postala rubrika za sebe, specijali sa ljudima koji nisu iz košarke, a imaju neku povezanost sa košarkom. Dejan Cukić, recimo. Dejan Cukić, tako je, bio je Nikola Čutura, bio je Aleksandar Ilić Džoker, koji je naravno MMA borac, koji je naravno uvijek interesantan, ima šta da kaže. Onda sam stvarno u tom, znaš, nisi sagovornik, nego si slušalac. Znaš, ti sad slušaš
šta neko ima, to nije tvoja sfera, jer ovdje u košarci, znaš, znamo, ne može Ti niko da me barataš iznenadi. svojim Tako je, ti svojim u košarci znanjem. uglavnom su ti interesantne anegdote, znaš, ne može, meni sad nije, znam ja gde su igrali, šta su radili, jer pratim. Ali što se tiče ovog sada dela, on je doneo dosta tih nekih, da kažem, neočekivano zanimljivih stvari. Čak i neki moji drugari koji su u tim sferama nekim uspešni drugim muzici, pa kad su gostovali, pa kada čuješ kakve su njihove priče. Tako da mi je to bio prilično zanimljiv deo. Bio nam je i psihoterapeut. Jedan, znaš, stvarno naučiš dosta stvari. Ali eto, recimo, sa Čuturom je bio neočekivano meni interesantan podcast. Uvek očekujem dosta, tako da i tu sam znao Čutura legenda. Ali mi smo onda otišli u jednom pravcu, počeli smo s košarkom, on je bio u prvom timu Zvezde, to čak nisam ni znao, odigrao neki utakmice za prvi tim Zvezde. Onda smo skrenuli u muziku, onda smo otišli malo život, znaš, baš lepo se razvije priča kod nas i ljudi se lepo osete, kao i ja ovde kod tebe i onda, znaš, ono, što se kaže, opustiš se i možeš da kažeš sve nego kada si ovako ograničen i kada imaš neku potrebu da to spakuješ kako bi to trebalo nekome da zvuči. I zaista to je jedan od najvećih uspeha podcasta da smo tako što se kaže otključali neke koji su recimo neki su bili samo kod nas u podcastu. Rekli su ne idem nigde, vi ste mi se dopali, idem samo kod vas. I onda kad vidiš ti ljudi koji ti možda deluju da su malo stegnuti ili nema šta mnogo da kaže kad se otvori. Pokuševski, recimo, kada ti mogu da ti pričam o svakom našem gostu pojedinačno, bilo ih je dosta, ali Pokuševski, recimo, došao malo stegnut u podcast. Sećam se, bio mu tu brat. Nije se odmah osetio opušteno. Onda kako je podcast išao. Znači, on prvo vidio si po načinu na koji sedi, znaš, on sad ogroman je pokoj sad kad sedi, vidiš da je on u grču, znaš. I onda kasnije, sećam se, jedno posle mi se raspričali, Kuzma nije bio tu, Kuzma je bio, mislim, na olimpijskim igrama. I on i ja se raspričali i posle 2-3 sata, on čovjek prekosti noge, nešto je bio gladan, klopa keks, znači vidiš, bukvalno kao da sedimo, znaš, toliko, i onda tek možeš da osetiš pravu tu vibraciju i vidiš da je to tačno on. I onda smo otišli mi u neke ludačke teme, ali kada ti koga god se gosta sad setim, isto tako Stefan Jović, koji mislim da je i dalje naš najgledaniji podcast. I to nam je isto najveći kompliment, zato što dođu i kažu, ja, radite ne znam koliko dugo, ali može kraće, može bar sat. I Stefan Jović kao, brate, ja, i ne idem i ne osjećam se, ajde da bude što kraće, teo sam da dođem, ali ajde bude kraće. 3 sata ovako. Paspalj je došao i pričao, ljudi, kako vi pričate sat, 2? O čemu? Kome je to interesantno? 4 sata. 3 sata i 59 minuta sa njegovom pauzom gde je otišao na cigaretu i tamo se zadržao neki 10 minuta pa su pitali gde, ali eto, 4 nepuna sata sa Paljom i tako. I bilo je mnogo interesantnih i situacija i svega i svačega. Recimo kad je bio selektor Pešić, pa mi tamo radimo u salonu nameštaja koji drži naš drugar Đole i selektor Pešić, sad imamo mogućnost da zaista mu damo bilo koju fotelju. I ja mu kažem, rekao, ta je možda neudobna, a sedećete neko vreme. Ma da, ali ajde da radimo pola sata, sat. Naravno, priča se odužila sat i po 2 ili ako ne više, ne mogu setim. Ja vidim, ipak je on čovjek u godinama. Ja vidim on u jednom trenutku mu već ne prija, pa se namešta ovako, pa onako. Rekao sam da uzmete udobniju stolicu. Tako da bilo je fenomenalnih anegdota, fenomenalne stvari čuješ, dosta toga naučiš od tih nekih ljudi koji su zaista uspešni. Sad ne znam da li ovo smem i u kojoj meri da pričam, ajde ovo ću da izbjegnem. Ali recimo kad je bio Nebojša Čović kad je bio, imali smo jako interesantan podcast, vrlo turbulentan u smislu, malo smo se onako nekim stvarima se nismo slagali, ali je trajao, stvarno je trajao. Trajao je prilično. I neće se on ljutiti sigurno kada kažemo ovo. Mi sad završimo iz neke faze nekog raspravljanja smo već ušli u onaj mod gde pričamo otvoreno sa ogromnom dozom respekta, ali jako otvoreno o teškim temama. I sada, pošto radimo live, uvek radimo live, i kod nas stvarno postoji mogućnost da čovjek kako hoće ode do WC-a, znači live je pred mi... Da, ide kadar na tebe i to je to. Ma naravno, ne rešamo mi to lako.
I sad priča se, srećem i on voli da priča i mi volimo da pričamo i sad pričamo i popije se puno vodi. Ja kažem, kako niste išli u WC, evo ja ne mogu da istižem, kaže. Navikla je moja bešika na ovo, bilo je tih sastanaka, posebno ranije da traju satima, tako da smo se tu baš lepo ismijali na kraju, neće mi zameriti. Bilo je svega i svačega sa predsjednikom košarkaškog kluba Partizan, sa Ostom Milovićem je bio onako jedan jači obračun, pa smo iz toga opet ušli u neki mod duhovitog, tako da bilo je zaista raznih momenata i bilo je recimo, ne mogu sad da kažem ko je taj gost, neće se prepoznati sigurno, ali uhvatila ga frka. Mi radimo live. I nije shvatio da će bude live. I ja mu kažem, on, kada će ovo da bude emitovano? Upravo ide, no. Ja rekao, pa ovo ide live. I sad ja tu pokušam da ga malo zaneku, ali dobro, imamo i tu kao neki delay, pa ako je neka frka, vidim da je on u problemu. I počinje, mislim da Kuzma isto nije bitno, i počinje podcast, i ja, pazi, live, već se uključilo ono 1000 ljudi prati od početka, a to poslije raste. I krenemo mi, ja kažem, naš gost, daj taj, da, kako si on, kod nas je opušteno. I on čovjek ćuti. I ovako. I sad ja, veliki košarkaš, on je dalje. Sad ja sad gledam ovog mog realizatora, nadaleko poznatog Andija, šta ćemo, i on u jednom trenutku krene i opet se brzo otvori i onda prošli smo tu krizu. On nisam znao šta da radim, baš je bilo neprijatno. Live, ne možeš isključiš live. Kažem, znaš, i bilo mu je frka da počne i onda se otvorio i bio je potpuno prirodan. Neće znati ko je. Ako zna pozitivno. Tako dobra stvar podcast, ono što si rekao. Prvo zato što ja volim da se osjećam prijatno. Gost volim da mi se osjeća prijatno, da što pre zaboravi na ovo i da pričamo kao da smo kod kuće. Rekao si, mislim da je baš i kod Vlade, mislim da si i pre toga rekao, ovo je moj podcast, naš podcast, mi možeš pričamo koliko god hoćemo i šta god hoćemo. A nadovezat ću samo i pozdraviti Ivana Minića ovim putem, da je on rekao, imali ste priliku da danas sedite u kafani sa 2 čoveka i da slušate sve ono što oni pričaju. Jel ti se sviđa? Dođi ponovo, imao si privilegiju da sediš u prvom redu, ako ti se ne sviđa, toliko podcasta ima, tako da... Sad bar ima podcast. Da, Ivan je jedan od pionira podcasta kod nas, tako da pozdrav za njega. Ali, znaš, nama je bilo drago i ljudi vole da dolaze kod nas zato što i zaista predstavimo u jednom pozitivnom svetlu. Sad govorimo ovi igrači koji deluju možda da su ovakvi ili onakvi, možda je onako previše, ne znam, ne upotrebljavam neke izraze, ali nedodirljivi možda i tako. I onda ti dođu tako ti Nedović, Kalinić, razumeš, i onda se ljudi otvori, ti vidiš da je to jedan super lik. Da je super tip, evo sad ti govorim za Pokuševsku, znaš, njega ljudi gledaju, ne pričaju oni mnogo i kada daju neke izjave, to su uglavnom one stereotipne. Bile dobro, protivnik bio bolji ili mi bili bolji. Šablonske. Ali recimo, dobro, za Vanju sam znao da je šmeker, Vanja se raspričao isto i pričali smo kod nas, to kažem ti, ode pa traje po 2, 3, 4 sata, ali sa Vanjom je bilo dobro zato što bila je dobra fora na kraju. I sad, znaš, došlo još možda neki naš drugar i naš realizator, svi hoće da pričaju sa Vanjom. A Vanja, mi počeli možda u 9, radili do 12. On vidiš da je čovjek sportista, da je navikao da je u 10 već gotovo. Ja vidim sad priča sa nekim, ne znam, tamo, dok mi ovde se lagano spremamo da idemo i lagano mu se klapa i on kaže, ljudi, ja stvarno ne mogu da izdržim više, znači ne znam kako ću da vozim do kuće, ali vidiš da je čovjek gotov. Tako da kažem ti, bili su ljudi super opušteni, čak i ovi neki stari. Mi smo recimo sa jako malo gostiju na vi. Zašto ih ili znamo ili oni znaju nas. Meni se desilo tako da neko koga ne znam, baš neki pevač ili tako tome uvijek, to je isto baš ogroman kompliment za podcast. Ja kažem, dobar dan, Luka ovde iz podcasta Luka i Kuzma. Gde si, sad sam te gledao, čekaj. Da, odmah neki prisan odnos imaš, da. Tako da, kažem ti, ali kada vidiš nekoga iz drugih sfera, znaš, pa ti neko kaže, ta osoba nije došla nikada kod nas u podcast igrom slučaja, možda će doći, ali kaže, vi ste meni idoli, ja u vas gledam kao ja hoću da pokrenem podcast i vi ste meni primer. Ja razmišljam, ali treba, ja sad krenuo onom linijom, znaš, možda neće znati ko je, šta je, ma kakvi. Tako da, isto tako, bilo je, kažem ti, raznih situacija, da ne ulazimo u detalje, ali ima isto jedna anegdota, kažem ti, kada govorim iz nekog razloga, mene su greškom zvali svi ovi jaki koje imam u telefonu. Ja ne znam da li postoji neki Luka koga isto zovu, možda Dončić. A kada ti dešavalo se tako da sam ja imao listu propuštenih poziva, ne mogu da ti objasnim kakvu.
Znači, najveća imena, ono, ne samo košarke. Ja znam, rekao, sve okej, ne, kažeš da je slučajno sam. Ali sećam se, završeno olimpijske igre. Mi osvojili 3. mesto, završeno finale Francuska, Amerika, Kari dao one trojke, postolje, naši na postolje ono ludilo. 10 minuta posle toga, ja se spremam već da spavam, zove Kari Pešić. Ja sad rekao, šta je ono, već moji spavaju, rekao, ajde izađem iz sobe da se javim i ja da se javim, prekine se. I sad ja u fazonu, da li da ga zovem, 12 sati, šta da radim. A to je bio taj period, svi zovu, ispostavilo se da većina me, Luka, izvini, pogreška, slučajno, ne znam. I uglavnom je to na WhatsApp, kažete, na WhatsAppu sam imao listu propuštenih poziva da ne poveš. I odemo mi sledeće godine odemo u Pirot. Nikada Karija nisam to pitao, i posle smo se naravno čuli i viđali i sve, ali rekao, ajde, nisam ni ono. I sednemo u Pirot dole u njegovo neko omiljeno mesto, ima dole Dina, jedna pizzerija Mama Rosa, mislim da se zove. Pričao sam sigurno da se zove Mama Rosa. I pričamo o ovom Dasi koji to drži i sad mi se raspričali sve, rekao, ja tad, znaš, Kari, on čujemo se i zvao me tad, nisam znao šta da se javim. Kaže on, čekaj. I vadi telefon, isto ga zvao u to vreme. Znači, Kari je vratno pritisnuo neko dugme, pozovi sve u ime, sve svoje u imenik. Tako da, kažem ti, bilo je svakakvih situacija. Bilo je i tih neprijatnih momenta u smislu kada sa nekim uđeš u raspravu, duše nije bilo toga mnogo, ali mislim da nas zato još više i cene, znaš, zato što nisu u pitanje kao kad odeš negde na jutarnji program pa pričaš s osobom koja sledeća tema je ono skijaške skakaonice i posle toga pukla cev u Borči. Tako da ovde je baš otvoreno kod nas i mislim da ljudi ceni. I kad god smo ušli u neki konflikt, uglavnom ja ulazim u konflikte, Kuzma je dovoljno normalan da to ne radi. Mora uvek da bude jedan onaj ko je... Da, koji uvek na kraju je ruka ruci i veliki respekt, ali kažem Kuzma, pošto kad radimo Kuzma ja sami, ja znam da uđem u neke teme koje mogu da budu opasne i po mene i po podcast i sve, i onda tako ljudi to ne vide, ali Kuzma, to je znak kad Kuzma krene da me šutira dole. Signalizira. Da, i zato ja te neke najjače svoje rentove imam kad Kuzma nije tu. Nema njega da me smiri. A ide u live, znači ne može da ga vrati nikako. Da, ali dobro, Kuzmina je to i uloga, da kažem, i u mom životu. Ja recimo kada sam donosio neke odluke i kada sam bio besan, kada sam bio spreman da uradim nešto, posebno na ovom starom poslu, i onda okrenem njega i onda me smiri, kaže, čekaj, stani, ovako. Ne samo da ima dobar metod, u smislu da vidiš da je nekom stalo, da hoće da ti da savet, nego dok se ja ispričam s njim tih 10 minuta, ja već nisam u onom ubilačkom modu, tako da, kažem, zato dobro mislim da ovo i funkcioniše, zato što on je old school za dosta stvari, ja sam tu kao mlađi, pa od njega mlađi definitivno, ne mislim mlađi generalno, ali i onda kažem drugačije i generacijski gledamo na neke stvari i kažem ono što kažu on, ja Vatra, on Led i dobro se uklopamo, on Zvezda, ja Partizan i dobro, to funkcioniše i to što kažeš nije ni čudo, stvarno imate puno i pratilaca i ljudi vole i zašto se ljudi generalno i okrenuli podcastima baš zbog toga, zato što nisi ustrojen, nisi u šablon neki gurnut, imaš 2 minuta da kažeš nešto, pritom mora da paziš. Kogod je bio u nekoj emisiji na bilo kojoj televiziji, kaže imaš uvek jednog onog organizatora koji je to takvu tenziju diže kao to da kažeš, ovo da kažeš, ovde možemo pričamo o čemu god hoćemo, može traje koliko hoće, svako može da te prekine u svakom trenutku, jer te ne zanima više podcast, prekineš, vratiš se posle, odslušaš i mislim da zbog toga da su i prepoznali to, tako da i ovim putem još jednom da vas zaprate. Znači Luka i Kuzma na YouTube-u to... Ko nije zapratio, njega ćemo da banujemo, Žikani će da ga banuje. Ne, gledao sam i ono kad se skidaš i to je bilo interesantno na Istrić bio, ne, nego kaže kad skupimo 200 lajkova skidam Bane Mantil. Nešto je bilo, da, obećao sam svašta, nešto, je bilo na 100.000 pratilaca što nas uskoro čeka. Sam obećao da ću otvoriti Instagram i dalje se borim sa tim i pitam se što sam uopšte to obećao, su ljudi bili u fazonu, ajde, mi imamo naš Instagram Luka i Kuzma koji vodi Kuzma i Kuzma ima svoj privatni. Ja ne volim društvene mreže, ali jednom sam tako se izlano i rekao na 100.000, onda odjednom krenulo da raste, tako da me to čeka verovatno sledeće godine, pa ću morati da ispunim i to. Ali kad govoriš o tome kako da ide ta opuštena priča i koliko to traje i koliko ovakvi razgovori mogu da traju IHH, a da opet da ostane neka interesantnost i da ostane zanimljivo i nama i ljudima koji eventualno slušaju. To je recimo bilo sa pokojnim Dekijem Milojevićem. On je povredio palac i bio je tada u San Francisku i bukvalno je bio vezan za kauč i
Ja se ne sjećam, mislim da je trajao 4 sata podcast sa njim. I mi već u fazonu i dosta pitanja sve, i nama već znaš, treba i da ustaneš, da kažem, kad radiš live, to je drugo. Znaš, ne mogu ja u suštini, ja mogu. Ali, znaš, ne sad ludo, ja odem u WC i nema 3 minuta i sad, nema ništa. Ali, već 4 sata je ozbiljno vreme za bilo šta, da radiš bilo šta. Da ćutiš samo pa... Pa, bukvalno. Ja razmišljam, kako je Dekiju, razumeš, nije se pomerio, ajde, mi ovde, kad je kadar na njemu, ja bar mogu, i popijem vode. I mi završimo, ja kažem, Deki, hvala ti puno, evo ljudi ovde imaju još pitanja, ali da ne preterujemo, kažem, super, ajmo još malo. I onda smo ostali još malo i kažem ti sad iz ovog ugla i to deluje nevjerovatno i on nam je poslao, kada smo slavili neku godišnjicu, da li podcasta ili broj 300, 400, ne znam sada, Deki nam je malo pre smrti poslao jednu pozdravnu poruku i rekao, da vas pozdravim, s čestitke Vla, tu i Bobi Marjanović, pa njih dvojica nešto pevaju. I onda kad se to desilo što se desilo, i kad pogledaš onakvog čoveka, onako pozitivnog, zaista bio nevjerojatan šok. Imam i dalje to u telefonu. A sa Šarencem je bilo prvi to nam je bio jedan od zanimljivih podcasta sa Šarencem u tom periodu. Sjećam se baš sam bio u jednom pet shopu. I dođem na kasu ili kaže, brate, gledaj šta gledam na pauzi. Ovako kaže, i ja pričamo sa Šarenim, ali sećam se, Šaren je bio nevjerovatno, zašto je rekao, koji je rekord podcasta? Mi smo imali neki od 5 sati. Kaže, idemo na rekord. Ja bio fazonom, da, nema šanse. I 4,5 sata, mi svi ukočeni, ja vidim, vrat mi boli, ne mogu više da gledam. I napravili smo rekord od 5 sati nešto, sad ne mogu da se setim, ali je to u stvari bilo 6 sati nešto, pošto prvih sat vremena se snimalo nešto, je bila neka greška, nije išao live. Naš dragi tad kolega je nešto loše pritisao, tako da smo imali 5,5 sati plus tih sat vremena, 6,5 sati s nekim da pričaš. Da. To mi je nevjerojatno, tako da to su ti rekordi naši. Bilo pred 2-3 godine. Ali, kažem ti, ta sloboda da možda kažeš šta hoćeš, sad naravno ljudi mogu da se s tim slože ili ne slože. Imali smo i mi naš, sad pošli komentar, ne znam, bi možda i uvredljiv ili sve, i to je okej, nije nikakav problem, ali ono što niko ne može da zameri, što mislim da nas respektuje, to da nema niko iznad nas koji će da mi kaže reci ovo, ili da ja gledam to uobličim pa da kažem na poseban način, da se nekome dodvorim, dakle, kažem, kao i ovde kod vas, puna sloboda i to ti daje nevjerojatno. Zašto kažem, i taj komentatorski posao, ono što sam radio ranije i generalno u životu, moraš sve da oblikuješ onako da bude to društveno prihvatljivo i oblačenje i ovako i onako, znaš, mislim. Tako da kažem, podcast, ovo što mi radimo i želim i tebi da budeš uspešan, to je jedna mogućnost koja ima opet neograničene mogućnosti. Dakle, to je nešto gde i sam taj osjećaj da sad neko možda sedi, ko što je meni jedan drugi rekao, kaže, brate, sedim na WC šolji i slušam te, onda shvatim da sam na WC šolji već pola sata i da su mi utrnule noge. Prosto nevjerojatne stvari, znaš, u glavi, ili ljudi gde nas gledali su nas sa nekih neverovatnih mesta gde nisam uopšte znao da ima internet ili nas gledaju u avionu ili tako nešto. Čekaj, izvini, moram da se nadovežem, samo rekao sam ti za partnera koji je danas kolega ovde u studiju, inače audio master u RTS-u i rekao sam mu juče, pošto smo i ti i ja kako smo zakazali uopšte snimanje, znači ispsovao me preko telefona zašto ne može da bude ovde, jer vas sluša stalno, kad je bio u Dohi i šalje mi screenshotove da ga je Kuzma ripostao i ostalo, kaže dalje je moguće da zakazuješ epizodu da sam ja da snimam Šarenicu na RTS-u, da ne mogu da budem tu. Tako da evo, pozdrav za Matiju. Biće prilike, da. Tako da... Napravit ću možda i drugi deo u nekom trenutku, vidjet ćemo kako će proći ova emisija, pa me možda pozoveš opet. Vidi, to će sigurno biti. To će sigurno biti, mislim da imamo dosta tema i mislim da interesovanje to, pogotovo za životinje, za sport svakako, ali za životinje nešto što mislim da... Povod je odličan i kad je povod dobar i kad je tako opušten, ko što je nama košarka povod, ovde životinje povod, to ne može biti greška. Znaš, da su neki geopolitički odnosi, to je teška tema, to možemo pričati o tome, što da ne, nije problem, ali znaš, to u startu ne privlači toliko i teško ti je da se opustiš ako pričaš o ovim teškim uslovima, teškoj situaciji u kojoj svi živimo i ovde i generalno. Ali kad je ovako nešto, onda nema razloga, mislim da je čak i obaveza da se bude potpuno otvoren i da se priča samo pozitivno i normalno, tako da kažem, to je mogućnost podcasta i znaš, ljudi su malo, ljudi sad misle da je to lako.
ko što su mislili za komentatorski posao, da lako šta komentariše nešto, pa su onda došli baš neki moji drugari koji su rekli, stvarno i znaju košarku i znaju sve, pa mogao bih ja, ne, i onda stane za mikrofon i vide frka. I imam recimo jednog poznanika, već neko vreme se ne čujemo, igrom slučaja, koji momak ima verovatno najbolji glas na svetu. Ima radio glas i ne mogu ti objasniti. To je da bukvalno slušaš šta god da ti priča da slušaš, fantastično poznaje sport. Fenomenalan ovako u smislu i inteligencije, i šarma, i harizme. I stane pred mikrofon i ugasi se. I ti imaš utisak da je to neko ko nema šta da ti kažeš, bilo što ima jednog drugara koji isto tako deluje u društvu kada je više od 3 nas. Ali, kažem, podcasti su isto sada ta neka platforma, odnosno format gde misli svako da može da radi, da kaže nešto interesantno, a kažem ti, ja iz svojih iskustava sam shvatio da tako nešto mi se učini da je lako, pa se ispostavio da nije. Kad taj stand-up, to je bilo nešto najteže u mom životu. Najteži ovo reality, to što smo pričali, tako neke stvari, to je bilo mnogo, mnogo lakše u smislu to ovako. Ali da ti staneš pred nekoliko stotina ljudi koji su platili kartu da ih ti zasmevaš. Znači, možda je ovaj jedan dečko prvi dejt njegov. Znači, možda mu zavisi dejt njegov u kom pravcu ide od mene. Znaš, koji je to pritisak? Znači, neko je platio da ga ti zasmevaš. I tu se opet vraćamo na bazu i na osnovu, opet moraš da budeš prirodan. Ja sam njima da ispričam nešto što mi ne veruju, znaš, da nije moje iskustvo nešto, ne možeš da dobiješ efekat. Čak i kada imaš tremu, to bude simpatično i kad se iz toga izvadiš i kada sve, znači, samo prirodno i sve. I kažem ti, bilo mi jako zanimljivo, ali bilo stresno, što kao ovaj radi uvod i sad 15 minuta treba prođe i onda ja. I sećam se, ja kažem ti se za flašu ne hvatam jako retko i jedino što volim da popijem, odnosno što nekada popijem od alkohola, to je malo rakije, kažu da je kao zdravo. I ja se sećam, ja tamo za šankom, kažem, daj, brate, da popijem nešto. Kažem, šta? Bilo šta, brate, daj šta god, samo da saspem. I onda je čak i bio odličan nastup tada, tako da nisam to koristio kasnije, da izađem pripit pred ljudi. Ne, kogod gleda sa strane i oni gledaju, najlakše je da komentariš iz kreveta, to je uvek bilo. Pokreni se, odradi nešto. Pazi, ja sam ovo pokrenuo generalno strah od... Nisam znao ko će da vodi Njuškast. Ok, naša priča, meni suprug je 5 šova. To je nešto drugo. Ti si za platforme, tebe niko ne vidi, ali ovde nešto izlaziš pred... Kako tako, pred tu publiku koju imaš i pričaš nešto, dovodiš neke goste i onda bilo ko će da vodi, ajde, bilo je tipa može neko da, osim Medovića, da vodi nešto o životinjama, kao, ajde, budimo realni, prebrodi strah tako što ćeš da izađeš ispred kamere i to je to, tako da... Ali veruj mi, to je toliko isto normalno. Ja koji, kažem ti, nemam, meni je žao što nemam toliko, to je, govorim ti sad, ta trema možda jedina trema, ja potpuno u drugom pravcu idem da, znaš, sad, ta sve noća i nemam uopšte problem sa bilo čim. Sad, kad bi uključio, jednom sam uključio, slučajno mi neko pustio, koliko sam sebi smešan na prvom podcastu. Dobar dan, evo Luka i Kuzma, sad ćemo da pričamo, znaš, na šta ono liči, znači i Kuzma isto, znaš, Kuzma je, možda je manja ta razlika kod njega bila, ali kažem ti, kao neki, znaš, sebi sam izgledao toliko smešno i onda, što je više stotina emisija, čovjek se više opusti, onda dođeš u to stanje da zaista, i nam su to i rekli, kaže, imamo utisak kad su nas upoznali, nakon da se kaže, to je to. To je isti utisak. Ili kada dođu da gledaju za kamere, kod nas postoji ta opcija kad nam se najave, pa onda sedi bukvalno publika. Kažu, nevjerojatno, kao da sedim u kafani i da sam za sto pored i gledam kako ljudi pričaju o košarci i razmenjuju mišljenje i opšte. Tako da kažem ti, to je, mislim, znaš, svi govorimo kao sudbina ili Božji put ili ništa nije slučajno. Često imamo te fraze. Ali ovo je zaista nevjerojatno sa ovim našim podcastom. Pretpostavljam da si ti, recimo, imao neku ideju, pa si to lagano krenuo da sprovodiš u delo. Ja i Kuzma smo igrali, on je bio trener u toj ekipi, rekreativno, ja sam bio igrač. Sport kluba. Da, mi smo stvarili, tu konekciju. I oni volio tako, raspričamo se u slučajnici, pa se izezamo i duhoviti. On tako kad sam bio u budućnosti se BFC, to voli najviše da pominje. Nama je to bilo super interesantno. Ja drug se zamisli, rekao što, dobro, živimo dobru atmosferu. I baš smo lepo smo se igrali tada te košarke, to rekreativno je najlepše. Tad sam shvatio koliko u stvari volim košarku. Sećam se da sam imao neverovatno uzbuđenje pred mečom koji nema nikakav značaj generalno. Igramo protiv, sport klub igra protiv nekog protivnika, ne, znači to, ali kad ti izlazim na teren, bit će sudije, bit će mi ekipa koju volim. To mi je bila potvrda koliko obožavam ovaj sport i koliko ne zavisi od toga da li ću da
Budeš na koledžu, Ma ne znam da kojim će ligama. negde novci, neki nešto, to sve sa strane koji je u stvari samo remetilački faktor. Ali ovo što sam rekao za Kuzmu i za mene i onda, bila je tokom korone, imao sam koronu i bio sam zatvoren u sobi kao izolovan. I ovako kažem, to ja sam to pominjao i ranije, i uzimam telefon i zovem Kuzmu, nismo čuli mesecima, niti on očekivao da ću ga zovem, niti ja. Mislim da sam čak njegov telefon izvukao iz grupe te koju smo imali tada, sve stalo. Jer ko je Kuzma Luka ovde? Gde si, šta ješ, otko ti? Rekao, ajde da imamo podcast i ja. Kaže ti, kao da me neka sila vodila ka tome, ja sam bio u tom trenutku, nisam se bavio mnogo. Ali ja sam bio ubeđen da će to da bude dobra stvar. I nikada nisam ni razmišljao da li će biti uspešno, da li ćemo da zarađujemo, da li ćemo da posle prestanemo da radimo, da li ćemo tome da se posvetimo. Nego to je bio jedan tako dobar osjećaj. I to volim da se vodim, tako sam i koledž izabrao kada nije moglo da se ide vamo zbog ocena. Znači, to je taj neki unutarnji osjećaj koji zna verovatno da prevari ljude često, posebno u smislu izbora nekog partnera ili nešto, znaš, kao imaš super, to je to. Ali meni se pokazalo u 3-4 životne situacije da sam imao baš takav osjećaj i da je to bio pun pogodak. Čekam sledeće da im u kom pravcu će da me odvede, ali kažem, što se tiče podcasta Luka i Kuzma, to je stvarno bizarno. I on je bio začuđen, ne začuđen, nego rekao, ajde, okej, ajde pričamo, ajde se vidimo da pričamo, i on valjda ima koronu, ne sjećam se sada. Znači, ja sam spustio slušalicu i rekao, da, to je to. I mi smo se našli, pričali 5 minuta o tome, ajde. Imali smo tu mogućnost da je momak kolega sa sport kluba držao studio, da smo imali isto otvoreno, samo dođemo i sedemo i pričamo, dakle nismo morali da razmišljamo o kamerama i sve. Jednostavno, to je bilo tako lagano. Da, kliknulo je samo jednom. To je, kažem ti, to nije proces. Ja sećam, Kuzma voli da me zeza, zato što jedini put kad sam ja, da bi njemu izgledao profesionalno, ja sam kao došao sa nekih, napisao sam u kolima, ja mislim, ajde kao da bude, imam neke stavke, kao da imamo to i pokrijemo izvede, i on je bio fuzonu, kao šta će to, ja bio fuzonu, naravno da mi ne treba, ja rekao, došao sam zbog tebe, još bio, seća se note sport kluba, onda sam ga stavio ga sa strane i više nikada nismo uopšte pravili nikakve planove, baš da bi bilo spontano i da bi mogli da pričamo onako, nikada nismo govorili o tome, šta ćemo da pitamo gosta, sećam se, uporno mi je Radmanović u studiju, to je bilo nevjerojatna stvar i dalje, ne mogu da odgonetam o čemu se radi. Posebno zato što mislim da tad nismo radili live i ovako kao što mi sedimo ulazi Vladan Radmanović. I sede ovako. I sad Kuzma jednako iznenađen kao i ja. Znači nismo ni ja ni on ni imao ko treći. To je i dalje fantomski kako se desilo. Kaže, ja došao pričam malo, vidim da radite super i sve. I onda smo jako lepo pričali, ali uvek je ideja da ne otvaramo Wikipediju, da nemamo informacije, samo nam je ovo što nam gledalci pišu, da imamo jako dobru tu bazu ljudi u čatu koji jako dobro funkcioniše i jako dobra pitanja imaju, jako dobre teme pokreću, dakle tu se sad iskristalisalo zaista dobra ekipa koja se menja. Još ljudi koji su gledali ranije, sad je prešlo nešto drugi ili ne gleda, ali to je, kažem ti, jedna baza i dobra energija među njima. Uglavnom, osim kad su Zvezda i Partizan tada ode u ko zna kom pravcu, ali je bila varijanta da ne želim da pripremam to za košarkaše i to za Vlada kad je upao, znaš, pustimo ono i kažemo, gde si Vlado. Sad, ja ne moram da se setim da li on igra u Golden State-u, kad je prešao. Znači, puštam da priča vodi sama i ako do sad nisam naučio o košarci i treba ja sada da uđem i da vidim ko je on, šta je on, tako recimo bilo sa Vladom Micovim koji nam je bio nedavno gosti i kod nas i kod tebe. I sada on, znaš, mene on podsjeti da je negde bio, a zaboravio. Znaš, on kaže, a za razliku ono kad sam igrao, ti je stvarno bio tamo, znaš, zaboraviš, ne moram ja sve to da imam u glavi. Ali ja sad kad bi otvorio, pa ovo to, znaš, onda to može onda svako da radi. U smislu, znaš, nema taj šmek, ili kažem ti, mislim da imamo, Kuzma posebno, da imamo generalno tu neku košarkašku osnovu, da mi nije potreban dodatni neki moment ili da se nešto raspitam i sve, nego dođe neko i priča. I kažem, zato sam i taj moment gostiju kod nas bitan, ali nije presudan. Imali smo fantastične goste, mislim da smo ispucali sve što smo mogli i bit će ih naravno u budući, ali jako nam je dobar taj odnos zato što znamo da možemo i on i ja da pričamo i da to traje, da ljudi će to i slušati. Šta više, ne moramo da budemo ni zajedno, nego on recimo kada otputuje ili ja kada otputujem ili kada smo na odmoru bojica, uključi se jedan, da, uključi imate se oni drugi. kao tako, imamo one blogove ili šta, je. pa da, imamo te live-ove, jednostavno uđeš i pričaš i kažem ti, ljudi vole čak i to da slušaju. Ovog leta smo imali, to je interesantno, to smo se dogovorili i rekao, ajde bre, da se uključimo tako isto live, svaki dan se dešava nešto, neko prešao, nešto se desilo košarkaški, a i kad se ne desi, imaš koliko tema koje može da pokriješ. Tako da to se ispostavilo kao pun pogodak sa neverovatno većom gledanošću od onoga što sam očekivao.
Znači, to je to ono, savjeti za mene, nema pripreme uopšte, nego pustiš gosta, idete, razgovor Kada odnese. nije, ali dobro, ti ipak, znaš, si u različitim sferama i meni kad je recimo nama. Doduše Čutura je bio samo kad sam ja bio tu, kad Kuzma je bio na odmoru, tada mislim. Znaš, i meni je tada trebalo da se pripremim. Tada moram priznati da sam ušao da vidim, Čutura, aha, znaš, ali nisam se mnogo osnijel, znaš, da ne budem čovjeka pričam, jesi bio, da ga pitam, jesi bio u Ribljoj čorbi, a on nije bio, recimo, ili tako nešto, da ne omaneš previše. Što se košarke tiče, to je full, ali recimo kad je bio Džoker, Jelke, Aleksandar Ilić Džoker, i onda kažem ti, to stvarno nije nešto što ja pratim. Znam ko je, znam da je tu i da je prisutan i da je popularan i sve. Mi smo imali taj link da su njegovi drugari, naši partneri, sponzori i da smo jako dobro, funkcionišemo svi. I on kad je počeo da priča, znaš, ti sad učiš, ja sad učim pored njega, znaš. On kad kaže, ne, ima jedan borac koji ima ime i nadimak. I sad on kaže, ne mogu se setim koji je, iz Hrvatske. I on sad kaže, taj Barber, ja mislim da je. I ja sad gledam, da, i onda on kaže ime tog momca. Ja rekao, a što je s njim? Pa ne, kaže, to je isti taj. A to ljudi koji prate, i generalno ljudi koji su u tome apsolutno znaju. To ti ko da kažeš Žare, Paspalja, onda posle kažeš Palja. Ali ja nisam provalio. Onda kažem, dosta je bilo i tu zanimljivih stvari. Tako da, kažem, imali smo dosta tih nekih noviteta koje smo uvodili, kao ti gosti novi. Sve se ispostavilo kao Pumpovodik. Malo smo NBA odvojili kao poseban, to radim s Peđom Drobnjakom i to je Pumpovodik. Tako da, kažem, nema negativnog iskustva što se tiče podcasta i funkcionisanja. Naravno, ima uvek problema u smislu nekad se desi nešto, pa nešto ne radi tehnički, pa ima nervoze i sve. Ali ovako što se tiče, kažem ti, toliko je dobro da čovjek ne može da poveruje. Tako da želim ti da imaš i taj osjećaj i ti i da ovo bude dugotrajno i mislim da je neiscrpni izvor tema sa gostima ako je povod kao kod tebe. Kažem ti, neko da ima neku ovakvu živuljku i to je dovoljno i onda, kažem, ode u ko zna kom smeru. To jeste. I malo pre si rekao onaj pozitivan osjećaj kad si zvao Kuzmu. Citirat ću samo Darka Mirković iz Alterne. Ne znam da li ga znaš ili ne znaš, on ti je i kao motivacioni govornik i imaju svoju kao coaching bukvalno, gde kaže kako da ako se dvoumiš između dve stvari, uzmi novčić i kaže baci ga, i ako si uzeo recimo glavopismo, hoćeš glavu i padne na glavu, ako se obraduješ kad vidiš glavu, to je to ti taj unutrašnji osjećaj, to je što si imao za podcast. A ono drugo što je rekao isto, kaže kad otvaram bilo koju konferenciju, biznis, ovo, ono, nije bitno, prvo što kažem, ljudi, svako je danas došao da odsluša naš ovaj njuškast i odavde će da ode sa onim pošto je došao. Ako je došao da nađe kritiku, naći će i otići sa njom. Ako je došao da nađe nešto korisno, naći će makar minut nečega, tako da to je ono što se vodim i ono tvoje što si rekao, ovo je moj njuškast, naš njuškast, možemo pričamo o čemu god hoćemo, tako da... Znaš šta, ali meni je čak i okej to kada su ljudi nervozni i kada imaju, znaš, i kada, znaš, dešava se ti sad na tom procentu, odnosno na tom uzorku, mi sad imamo, ne znam, 70.000 pratilaca, blizu 70.000 pratilaca. Meni su rekli da, mislim, čak i postoje podaci, 10% je tu samo da mrači. Znači, na tom broju, to je 7.000, imaš nekih negativnih koji će šta god da kažeš, posebno kad je gost. Znači, ja sam imao situaciju da meni bude neprijatno, sad čitam chat, vređaju gosta koji je legenda. Znači, vređaju ga najstrašnije, da me bude neprijatno u smislu zbog njega. Ovako nas vređuju, to mi je skroz okej. Ja sad kažem, volim ovo, ili Partizan, Kuzma Zvezda, pa tu se ljudi najlakše pronađu da kritikuju, sve okej. Ali Kuzma ima tu varijantu da ulazi u prepisivanje sa tim ljudima, da odgovara na komentare na Instagramu, na YouTubeu i da ne ostane nikome dužan, što je meni neverovatno, pa smo imali, da kažem, i neke silne komične situacije, ali ispostavilo se da su ti ljudi negativni, pa su negativni. I onda, znaš, dali su mi screenshote, mi smo imali tako nekog se nakači sve negativno. I ti kažeš, baš je dobro, kaže, nije, kako je dobro, evo, vidiš šta se dešava. Ja kažem, pa baš je loše, u što si ti negativno. Ne možeš da pobediš sa njima. I onda su mi slali screenshotove da taj radi to i po drugim podcastima i drugim platformima, da jednostavno je do njega. A znaš, ti se iznenadiš. Činjenice, ti kad recimo imaš 100 dobrih komentara, lupam sada, super gost, bravo za gosta, odličan sagovornik, baš je dobar, i dole, gde ste ovog našli, glupi ste i vi i on. To ljudima privlači pažnju. A ovaj što sedi u gaćama negde je svestan da to će opaće da se neko nadoveže i to je, da kažem, to negativno privlačenje pažnje, ali to je okej. Znaš. Vidi,
Mi smo odradili, opet se vraća na ono, šta je do nas? Pa naravno, Ne mogu ja da utičem na nekog, ko je njega iznervirao taj dan, pa samo to mu je povod da vređa nekoga. Evo, pozdravljamo i ovim putem i njih. Toliko podcasta sad imaš. A pritom ne moraš ni da gledaš. Ne moraš ništa niko, gledaš. pa da. Znači možda ovo, to je isto, takva je ponuda je danas neverovatna generalno. Znaš, kad meni druga recimo kaže, brate, vrtim kanale, nema ništa. Brate, mora da ima nešto. Sad imamo one baze od 300 kanala, 50 filmski. Kaže, ne mogu da nađem dobar film. Veruj mi da možeš. Znači sad to, ja mislim da čak nema filma koji ne može da se nađe sa ovim platformom Netflixom. Znači ništa nema da se gleda. Kako nema? Meni uvijek najzanimljivije kad odem šetam kanale, pa nađeš na nešto, neki lokalni kanal i sve. Tako da kažem ti, to su ti negativni, imam drugara koji su uvijek žali na vreme. I 10 stepeni, brate, hladno, trebalo da je tople. Minus, brate, hladno, kaljuga, smrzo sam se. 4 stepeni, gori sve. Dođe 25 stepeni, najidealnije vreme. Ja ga namerno kažem, brate, jel ti sad odgovara? Kaže, brate, ne. On kaže, promena vremena. Pa naravno da je promena vremena, da juče je bilo 21 i sad će bude 25. Kaže, mnogo nagla promena vremena, juče je kao bilo manje. Pa neće uvek biti 25. I uvek nađe nešto negativno. Jednostavno, takvih ljudi ima i znamo ih svi. Sve je to okej, nije ni to loše. Ja sam možda tako bio jedno vreme, niko mi nije odgovarao, ništa mi nije bilo. Sam sebi bio težak. To su faze i kažem pozdrav za sve ove s kojima se Kuzma dopisuje, kojima odgovore, kažem ti kad neko uvredi, pa Kuzma mrtav ozbiljan, imali smo sad nedavno situaciju to sa tim buncanjem, napisala mu je neka ženska osoba, daj Kuzma počasti da buncaš, i sad on odgovori, kaže, kako mislite da buncam? Šta se to, sad ulazi u raspravu sa tim, pa mu neko isto poslao, jeli kao majmune, ne znam šta, i sad on odgovara na ovom, da se prosto meni to uvijek bilo smešno, kakav on ima taj ne prag tolerancije, nego da se bavi time, ne znam, znači... Pazi, ja mogu da zamislim, imam 70.000 pratilaca. Na drugoj epizodi je bilo, ajde, sa Vladom stvarno niko nije bio nijedan negativan za sada. Da. Na drugoj epizodi smo imali kinološkog sudiju, odgajivača, odnosno izlagača Pudli i ide komentar drugi, treći, gde ste našli ovog majmuna, šta priča kao šta bunca, a pritom nisu oslušali jer čovjek rekao, Sveta je rekao u fazonu, mitovi su ono kao ne dajte psu da jede živo meso i nešto, znači čovjek je neko samo uzeo iz konteksta to, šta priča ovaj debil, kako da ne daje živo meso, evo ja dajem svom, tako da to je smenjeno. Znaš koliko to je, posebno pazi, kad je Zvezda i Partizan, ja sam gledao transformacije ljudi koji su odlični u četu i super poznaju, i super su ljubazni, i super duhoviti. Kad ga ti čačneš u Zvezdu ili Partizan, kraj. Postaje, kažem ti, zver. Tako da, ali kažem i to je okej. I mi se bavimo tim temama koje su nezgodne, pokušamo da pomirimo, nego jednostavno pokušamo da napravimo taj neki zdrav rivalitet gde nikad neće biti zdrav rivalitet, tako da, ali za sada smo super uspešni. I meni je najveći kompliment kada me hvale zvezdaši, ili kada me kritikuju Partizanovci, to znači da sam objektivan. Bio je jedan period kada su me kritikovali jedni i drugi, kao ti nisi dovoljno Partizanovac, kako si mogao sa predsjednikom tako, ne znam šta, pa onda zvezdaši isti, znači bukvalno iste poruke. Ti si ostrašćeni grobar zato što si ovo, pa rekao čekaj kako sam, neko tu nije u pravu. Znači, bilo čak i u četu se dešavalo tako, ne znam, Luka, ne znam, laže, pa onda ima Luka govori istinu, ali, znaš, mora da je neko tu greši, znaš, znači, potpuno dve suprotnosti. Da, nešto u sredini, onako uvijek. Tako da, kažem, nažalost, podcasti su sada u toj meri prisutni, meni je drago da si u tom svetu, da kažem, sigurno pionir. Ja učim, ja mogu da kažem da učim, ja slušam sve vas koji ste tu mnogo duže. Govorimo o temi, govorimo o povodu, govorimo o podcastu koji se bavi ovim čime se vi bavite, ali sad recimo mi nakon što smo mi krenulo je 50 košarkaških podcasta. Neki su se ugasili, neki su uspešni, neki su napravili pauzu, neki se traže, neki opet. I znaš, i onda sad neko ko traži, stvarno ima, znaš, svega i svačega, što je super, zdrava konkurencija, odlična, zato i meni je drago što mi ne samo da smo se održali, nego smo uvek imali tu neku uzlaznu putanju što se tiče i gledanosti i tih pratilaca i svega i to sve ide nevezano šta se dešava oko nas, ko radi, da li niko ne radi, tako da ima tu ljudi koji nam veruju i to je super cifra i kažem ti sve to super funkcioniše, tako da
Dobro, jako mi je drago stvarno što ste uspeli i ljudi prepoznaju to, vidite i po brojkama i ostalo i po pregledima i uvek će se pojavljivati, pa ja vidim po nam, znači mi smo od aprila registrovali firmu i krenuli smo sa platformom, čak smo počeli da zovemo goste sa nekih aplikacija koje su stvarno super za ljubimce i oni ne odgovaraju na poruke, znači zvali smo ih da budu gosti ovde da predstave tu aplikaciju nešto, posle 2 meseca nejavljanja, izlazi update njihove aplikacije, copy-paste onoga što smo mi odradili. Ja kažem, nema veze, stvarno što ti kažeš, zdrava konkurencija, svako od nas, ako je to ono dobro što hoće prema životinjama, konkurencija nek postoji 1001 aplikacije i portal i podcast i njuškast, nije bitno. A i treba da imponuju, što da ne, mislim, kažem, takve stvari imponuju. Recimo, ja kad sam krenuo da radim te live-ove od kuće, stavim telefon na sebe, niti imam držač, niti bilo šta, stavim ako telefon sebe, stavim na čašu i snimam sebe dok gledam, ne znam, Denver ili Partizan ili Zvezdu ili Srbiju i nerviram se. I danas imaš njih jedno 20 koji rade isto to. I čak su mi slali poruke, rekli, vrate, hvala ti, ti si nam dao ideju, rade to čak i tehnički bolje od mene i neki su stvarno uspešni, neki nisu. Ali kažem ti, bude super, tako posebno kad su krenuli sad sa ovim, znaš, mi smo tu, ne samo da je prvi košarkaški podcast, radili su Džile i Srki su radili, pa se to prekinulo, nismo prvi, pa se to prekinulo kada je Džile dobio angažman, ali bio je košarkaški podcast i pre nas, to moramo da kažemo. Iako nama često kažu, vi ste prvi, nismo prvi. Oni su radili nekoliko meseci, igrom slučaja su prekno drugačiji, oni su možda više stručni, ali bio košarkaški podcast. Ali što se tiče nekih naših rubrika i što nismo planili, što je došlo spontano. Jer mi to da radimo, nekako je postalo ljudima, da kažem, normalno da kad se završi utakmica da mi uključimo podcast i da to analiziramo, posebno kada je Euroliga u pitanju. I to isto krenulo spontano. Mi smo imali jedan dan, bio nam je četvrtak redovni termin, ne znam koja je Zvezda igrala tada Euroligu, Partizan te prve sezone igrao Eurocup. I sad ne možeš da radiš dok je Zvezda, jer rekao, ajde pričamo posle toga. I sad lagano kreće priča šta smo videli. I onda je to krenulo malo i sad uvek posle utakmice radimo. Sad su svi krenuli da uključuju live-ove posle mečeva. I to nam je super, nema problema, kažem, samo nek se radi. Samo da se što više priča o košarci i lepim stvarima. Pa to. Aj lagano moramo da završavamo onako. Daj mi neki savete za nekog ko voli ljubimce, ko ih nema i ko hoće da udomi ili da kupi, nije bitno. O čemu prvo da razmisli onako? Vidiš, generalno ljudi koji razmišljaju da... Tako je, da kupi ili da udome. Znači, nemaju, a vole. O čemu da obrate pažnju prvo? Znaš šta, ljudi često govore ono što smo i pričali da nemaju uslove. Uslovi su zaista najosnovniji. Dakle, da postoji prostor, da postoji opet finansije, ne možemo da ljudima pričamo, možda stvarno neko nema ni za sebe, a ovo rekli smo, iziskuje ipak malo novca. Ako su ti uslovi ispunjeni, nema potrebe da se čeka. Dakle, svako od nas ko voli životinje i ko ima ljubimce je doživio da ljubimce izgubi. I to je stvarno, mislim, ljudi to znaju, ne da poredim sada sa ljudskim gubicima, ali to je jako težak i nenadoknadiv bol i ja razumem one koji kažu treba mi sada pauza, dan, 5, mesec, godinu, ne mogu da uzem drugu životinju. Pa sam ja uspevao i te ljude da ubedim u koji, kažem ti, prolaze kroz tužan period, da jednostavno kad doneseš i uzmeš i, znaš, neće biti isti kao ovaj, može će biti bolje, neće biti isti, bit će drugačiji, ali samo treba izbjegavati izgovore. Zato sam i pokrenuo ovo kad je reč o smrti ljubimca. Dakle, to je kao, to treba gledati kao da ti ljudi sad gledaju sve kroz materijalno i stalno pominjemo i dajemo primer sedmica na lotu. To je kao da ti neko daje sedmicu na lotu. Dakle, ti dobijaš, s tim što je ovo mnogo bolje. Ćeš ovo da potrošiš i znamo da ti dobitnici iz tih lutrija odu potpuno u nekom... Koliko je prosto posle godinu dana bankrota? To su uglavnom neke tužne, teške i uglavnom tragične priče. Ali, znaš, neko ti daje nešto tako vredno i sad ti treba da vagaš, da, ne znam, samo presecite i uzmite. I jako je bitan, da kažem, nažalost, jako je bitan i taj marketing. Ja sećam da, kada to je bilo jedan od boljih projekata je marketinških ili generalno ovako projekata KK Partizan prošle i pretprošle godine su rekli udomite kucu i sada njih nekoliko, Vanja naravno tu kao veliki ljubitelj životinja, Tajrik, ne znam ko je još bio. Vanju si mi nominovao već za njuškac, tako da... Idealan za ovo. I znaš, ljudi kad vide kao, pa što da ne, znaš, bitan je i taj marketinški deo, ali kažem, za ljude koji razmišljaju, vidite, ja kažem, kad god ja nekome dam životinju, ja uvek kažem, možda ne kliknete,
Ja sam siguran da će biti. I u 99% slučajeva su to super priče. Dešavalo se neko da nađe posao pa putuje za Kanadu. Ne može da prinese životinju, jako je teška procedura i sve jako zahtevno. Nisu sve priče sa happy endom. Ja samo kažem, probaj, ako ne, vrati mi. Imam ja gde ću da držim. Imam, kažem ti, toliko, kažem ti, veterinara, stacionara i kod mene može, nikad nije problem. Ali probajte, vidjet ćete koliko možete da uživate. Samo je najgora ona varijanta, probam pa ih izbace na ulicu. To nemojte da radite, nemojte da radite, to ne znam kako to i u filmovima, nadam se da više u filmu daš odvedu životinju pa je ostave u šumi ili ostave negdje izbaci iz kola. To sam čak i video svojim očima. Ti kažem, ti ne bih imao milosti prema tim ljudima, ne u smislu da sam sad nešto fizički, da im se dogodi, nego, znaš, to su neverovatne stvari. Prosto ne, tu životinju ako si uzeo negde, barem je vrati, bar ju nađi. Evo, ko što sam ti rekao na početku, ovo moj tata što je sa Boni, znači mi tad nismo mogli, nije odgovaralo ni njoj. To okej, dešava se. Ali daj da joj nađemo neku alternativu, da joj bude bolje. I kraj priče, tako da nemojte se plašiti. Kažem, jeste zahtevno, znaš, ima, eto vidiš, Lada ima hotel za pse, pa to je pravo mesto ako ljudi negde putuju, ali recimo to je meni ozbiljan problem kada treba da putujem na 2-3 dana ili kada idemo porodično negde. Treba da namiriš mnogo životinja. Treba naći nekom i reći, vidi, sad treba da čistiš, imaš ljudi koji su gadljivi, šta radiš? Treba da čistiš iza njih i da rabešetaš i sve. To je prilično zahtevno. Ljudi se onda uvek gledaju te negativne stvari. Ali imaš mnogo više pozitivnih. Pa ne, ima jedna pozitivna, dobiješ živo biće kome je do tebe stalo više nego ikome koga znaš. Jer, kažem, toliko svi smo i sa nekim, da kažem, kao vrsta i pojedinačno svi imamo taj neki, znaš, koristoljubiv daš dam. Da, i sve ima nešto, znaš. Da meriš, da vagaš. Ovde nema, to je toliko čisto. Ja gledam znaš, kad im pogledaš oči, kad ih pogledaš, ja nisam taj, i uopšte njih ne gledam tako, joj, slatka, znaš. Za mene su oni, toliko normalni i okej da budu nervozni, i okej da budu, znaš, to su živa priča. I ne možeš ti, znaš, nemojte uzimati životinje ako pokušavate da od toga dobijete da se vi sa tom životinjom slikate ili da bude ono što vi očekujete da bude. Sve oni imaju svoj karakter. Sam si rekao iz tvoje iskustvo, prvih 6 meseci nije bilo lako. Treba se navići. Treba životinju koja je rođena napolju da ubaciš unutra, ne znam ni gde, plaši se. Ja imam životinje koje imaju ozbiljne strahove. Recimo maza. Maza se nikad neće oporaviti od grubosti ljudi. Ona i dan danas, to je predivna životinja. To je možda po karakteru najdivnija životinja koja samo je potrebno da ima svoj mir, da legne i ne mora ni da pojede, može malo da pojede i sakriva u neverovatnim traumama šta su ljudi radili na ulici. Neverovatnim traumama. Dakle, ja sam tome prisustvovao dok nisam je uzeo kao ne znam koju životinju. Ja i baš moj pokojni tast. U isto vreme smo se našli i uzeli i rekli, neće više maza. Jedna od životinja maltretirala. Ljudi je šutirali. Čekaj, stani, sad ti možeš da sprečiš tu situaciju, nemoj da bude non stop. Da, 24/7 da si ti napoljeno. Da, već nije bila štene. Ta životinja dan danas mene gleda sa strahom da ću ja njoj nešto da uradim, a pritom ako nekome veruje meni. Tako da, toliko smo im, da kažem, zla naneli, da kažem, ne treba im mnogo, treba im samo malo pažnje. Znaš. Isto, ja imam, i ovo će vratno da odjekne drugačije, ali ja imam isti, ne odnos, nego način funkcionisanja i sa decom i sa životinjama. Da, sad već gaziš po temi. Da, ne, ali kažem, u smislu da im je samo potrebna pažnja. Dakle, mene kada moja ćera pita nešto, i ako sam ja na telefonu, i ako je odgovorim onako, ona će to negde, neće ona da ima nikakvu reakciju da zabađali. Ako ona meni kako god da je pitanje, da kažem, besmisleno. Znači, me pita nešto, znaš, ako se ti posvetiš njoj i odgovoru, ja recimo imam pravilo da sa decom zaista ne koristim telefon. Gledam da ga ispunim što je više moguće, nekada kad je obavezni sve, ali, znaš, samo je potrebno da vide da si posvećen. Ako su 2 minuta taj dan, sad radim non stop i 2 minuta, koliko god bilo teško, da ne bude ono, ajde, znaš, pa ćemo posle, ajde, idi igraj se. Ili evo ti telefon, gledaj YouTube. Tako je, isto je tako sa životinjama. Znači, stvarno ne traže puno. Znači, šta je da je pomaziš malo, da je pomaziš, da je uzmeš, i kažem ti, mislim, da je vidiš, da se posjetiš samo, da vidiš, da se igraš. Ja recimo, ja mislim da zato ja i moj mačak Šeki imamo te odnos.
On zna koliko sam ja posjećen naš igri. Ja i on kad smo sami, to jurnjava kroz stan, znači on beži, prebeži, mi imamo žmurke, pa sam sad, to je neverovatno. I vidim koliko njemu znači. I dešava se da on inicira to, ja ne mogu, moram da izađem sve. Dešava se da isto ja, ali vidi da mi je stalo. I to ne zato što ja veštački hoću da mu sad dam najbolju hranu ili da mu neko, ne znam što ljudi sad, mislim da se previše gube u tome, znaš, stavljaju neka zvonca, pa sad nešto što životinje nisu navikle. Znaš, razne neke stvari rade. Sad ide aksesari svakakvi. Pa ne, mislim, besmisleno. Ja kažem ti, ja sam moje životinje oblačio iz jednog jedinog razloga da im ne bude hladno. I Marči se tresu napolje. Imali smo džemper improvizovane od rukava, razumeš, i ono da bi mu bilo toplije. Dakle, to da. Ali, kažem, sada da ti ne znam šta radiš, pa da, znaš, i sve te neke stvari koje idu, koje postoje, ti neki krevetići, pa sa ovim, pa sa onim, pa skočiš odavde, znaš, meni Šeletu je mnogo draže da ja i on nešto nego da sad mora da ima neke te prepreke, pa milion nekih igračaka i sve, kažem. Tako da tu ljudi prilično greše, kažem, samo je potrebna volja i potrebna je posvećenost i malo pažnje i dobit ćemo 10% više. I nek mi kažu da li pored sebe imaju neku osobu koja to neće zloupotrebiti, dobrotu ili bilo šta. I zato kažem, ja zaista ne pravim razliku, iako su potpuno drugačiji psi i mačke, na kraju se svodi na isto. Znači, oni su ti privrženi, kažem, jako su drugačiji, jako su psi, imaju drugačiji način odnosa sa gazdom, mačke su, da kažem, više samostalne i teže ih, ali evo, ja kažem, meni je od svih životinja koje sam imao, Šele je najlojalniji, on ne interesuje ništa drugo, niti iko drugo. Ni ko drugi. Dakle, on jednostavno, kažem, tu je, bitno mu da sam ja tu kada spavamo, moramo da budemo u nekom kontaktu, da li je ovde, da li je kod noge ili sve. I kažem, nemojte ih terati, meni, znaš, uhvatio sam i sebe, znaš, ne mogu sad da se mazim, nervozan sam sve, znaš. On je došao zašto se je osjetio da sam je nervozan. Da. Došao je da iz mene izvuče tu negativnu energiju. Da, to je pogotovo za mačke. Tako, legne me ovde i gleda me i meni bude lakše. I on prede. I sve. Nije on došao da meni na moju nervozu nanese još veću nervozu time što je došao da se mazi. I kažem, samo malo pažnje i srećom, ja sam ubeđivao ljude za koje znam da su dobri ljudi, a koji su iz nekog razloga imali neki otpor. Dešao se, ima ljudi otpor, ima ono klasično ujeo ga pas kad je bio mali ili mačka ga je ogrebala, ne znam, i sad on ima. Čekaj, to sam ja moju pokojnu mamu ubedio, moja mama nije volila mačke, božavala životinje, nije volila mačke. Ja kažem, mama, kako je moguće to? Znači, kažem ti, mače malo. I onda su nam ostavili, vjerojatno su znali, ostavili su 2 mace, nažalost jedna nešto se nije ispalo kako treba. I on njen mačak Maki je postao bitniji nego ja. Kažem ti, mama pokojna kad je primila penziju, prvo ide da kupi njemu, prvo oni su bili, ne mogu da ti objasnim, isto tata Sači, pa evo moj tata je nažalost isto pokojni, Jači pokojni, svi pokojni, moj tata je u novčaniku držao Arčiju sliku. Ne moju, ne sestrinu, nego Arčijevu. I njih dvojice jesu imali poseban odnos, koliko god ja bio, da kažem, jači i završio kod mene i sve. Njih dvojice, kažem, to je bio jedan fantastičan odnos, čak mislim da mu je bio u nekim trenucima možda i bolji gazda, odnosno da je bio privrženiji njemu nego ja, iako sam ga vodio svuda. Kažem, uvijek sam mogao bolje, a Dragomir Spasovski i Jarči Spasovski, kako smo ga zvali, pošto imao svoj pasoš, imao sve. Za putovanja, za sve ide. Tako da njih dvojica su imali mnogo anegdota i kažem, ovako kad se prisjećam, prosto mi je nevjerojatno. I nažalost, sad postoje samo te neke slike i sve, ali činjenično stanje, dolaze nove životinje, nikada ne treba to, ići tom linijom, ne mogu više nikada imam. Pa to isto važi i za ljude. Sad izgubio si, ne daj Bože, nekog bliskog ili prijatelja si izgubio, to znači da nikad više nećeš imati prijatelja. Tako kažem, samo te predrasude, tog tipa ili to što ti kažeš, ne znam, psi laju, pa ne znamo, pa naravno da laju. Pa naravno da će mačka nije idealna životinja za nameštaj. I sad ljudi u tom linijom, pa kupio sam ovo novo, šta ako mi izgrebe? Pa šta će biti? Doći će ti neko pa će kaže vidi kakav je, neće družiti s njim zašto izgreba. Zato kažem, to su te neke sitne stvari koje kao da ljude odvraćaju bespotrebno. I opet kažem, ima i zahtevnih životinja. Ja sam stvarno imao zahtevne životinje. Jednostavno teško je, evo ta mala, ovo što sam rekao da je sa Hyde Parka. Da.
Ona je uključena u struju 100% i sve grize i sve hoće. I dobra je, kažem, dobru nameru ima, samo nesveta, teško nju vaspitati. Ali jedno predivno stvorenje, zahtevno, trči non stop, ustane prva, pa stalno je u nekoj akciji, vrlo, kažem, onako energična, nekada nemaš ti dovoljno energije da to ispratiš, ali to je, kažem, jedno toliko predivno stvorenje, toliko, da kažem, toliko željna ljubavi i to je ono što je osnova. A svi ako hoće, kažem, životinju koja će da bude idealna, da se mazi kad ti hoćeš i da ide napolje kad ti hoćeš, ne ide to tako. Uvijek će naći, da. Tako je. Onda je pogrešna stvar. Ništa, Luka, imam jednu igricu za kraj, onako, sa svim gostima. 2 pojma, ti odabereš jedan samo. Nije teška uopšte. Kuca ili maca? Nije teška. Ajde, kuca. Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Akvarijum. Maltezer ili vučijak? Maltezer. Ti si drugi, ja se bojao da će sve vučijaci, znači koga god pitam vučijak, tako da što je super. Zanimljivije ljudima to, ali ovo i sve sam ovo govorio iz glave, zašto razmišljam kakva sam iskustva imao sa sve što me pitaš. Kažem ti, ne daj Bože da dođem u tu situaciju da moram da biram između kučeta i mačeta, između psa i mačke. Kažem, Šeki je recimo toliko zahtevan šele da ne može da bude ni jedna životinja blizu njega. Znači, to je, kažem, to je nepremostivo. Da. Dakle, on bukvalno, ajde ono, znaš, svi mi kažu, i probao sam naravno, pa pusti mesec dana se. Ne, on u toj meri da, prvo je agresivan, drugo, dobija napade. Dobija epileptične napade. Dakle, ja njega volim kod lekara, kaže, ovo na njega utiče zato što jednostavno treba da deli tebe sa nekim, pa sve na kraju uspemo da premostimo. I kažem ti, ja kad osjeti da sam tu pored bio sa drugom životinjom, isto jadan pada u neki trans, tako da, kažem, zahtevni su, živi su, ali su toliko divni da to ne treba da bude prepreka za bilo šta. Tako je. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pa pokupi za psom, naravno, ali ostaviti u parku, mislim ne u parku, ali ovamo gde ja planiram u Grockoj, tu se neće kupiti ništa. Ko dođe i smeta mu, nema problema, ali to mi ne smeta, u smislu meni, naravno, da sme ako si u nekom okruženju ili to neko može, ne daj Bože, da nagazi, to da, ali nemam nikakav problem. Veruj mi, opet ću da odem drastično sa nekim svojim izjavama, mnogo manje se gadim što se tiče životinja, bilo što u vezi njih nego ljudi. Znači, ne da se manje gadim, nego da ne pravim sad neke poređenje, misli ljudi, već misle da nisam sad svoj, tako da ne misle dodatno, tako da Ne, pričamo samo za gradske i za te parkove gde se ljudi prave ludi, da neće da pokupe ili bilo što. Znači, to je stvar već vaspitanja i odnosa, to, znaš, nije i meni smeta, naravno, mislim, to je jasno, kad smo u prirodi, to je da. Pričati, znaš, u smislu, ostaviš izmet na sred ulice, čiji god daje, kažem ti, ja se njih manje gadim, ali mislim, znaš koliko puta se meni dešavalo da dođem kući, pa ima dobra, za vas sve imam savjet koji ugazite u nešto, pošto nažalost grad, neće ljudi da se prizovu pameti pa da čiste iza svojih ljubimaca, kada ugazite u nešto, najbolja varijanta su ove puške za pranje kola. Znači ja idem na silu kao da operem auto i odem operem auto i samo bukvalno tu se spere, sve ovo ostalo, čačkalice, ponovo pranje i ne znam sve, to je jako teško. Puška za pranje automobila, kažem, odradite auto sve, ostanite nekih 20 sekundi, pap, tako da to je jedan od mojih izuma na koje sam ponosan, ali kažem ti, jako često se desi u kraju gde sam ja da bude tih nezgoda. Dobro, tu apelujemo, eto, tako da bude manje tih situacija, nadam se da... Da, to se podrazumeo, to je, kažem ti, kao da me pitaš da li bacati đubre u kantu ili na ulici, znači to je vrlo jasno. Udomi ili kupi? Udomiti definitivno. Iako ja mislim da, pa zato što dobiješ za besplatno nešto što je, znaš, ljudi žive isto u tom svetu da kao, znaš, daš 5000 evra za životinju, sad ti to garantuje nešto, ne. Lifestyle, o nekom smo pričali, znači neki lažni, ne znam kako se prikazuješ uopšte, pa pričali smo kroz ceo... Jeste, definitivno udomiti, zato što postoji toliko rasni psi, svako ko ima iskustva znaš otprilike šta da očekuješ od koje rase i oni su, kažem, po karakteru drugačiji, ali znaš kakva je rasa u smislu da li ovakav miris ili ovakav, ili je pravi slon ovome ili nije slon. A što se tiče
ovih što udomiš, to je, kažem, jedan, za mene, ja tako gledam, to je jedan paket iznenađenja. Ne znaš šta ćeš da dobiješ. kako Pandorina ćeš dobiti. kutija, pa sad može da. ovako, može onako. Pandorina I to kutija je je čar, prejako, znaš, u smislu, ali što u Forrest Gumpu kaže njegova mama, kaže, kao kutija čokolada, nikad ne znaš kako ćeš i šta da dobiješ, tako isto sa životinjama. Ja sve životinje koje sam pokupio sa ulice su potpuno drugačiji karakter, sve divne na svoj način. Ja ti opet kažem i ta agresivni pitbull, ona mešavina pitbulla i Stafforda, ta Nada, to je najdivniji karakter, dok je ne izazoveš. Sad ako ti kreneš da je maltretiraš i sve, ona će vjerojatno da odreaguje, ali, kažem ti, Puna ima neverovatno poverenje i dalje, neverovatnu ljubav, tako da, kažem, nije lako zato što životinjama generalno nije mesto u stanu, potreban je njima period da se adaptiraju i najgora stvar koju ljudi mogu da urade je da budu agresivni prema životinjama fizički. Ja kažem to, evo tu uzimam i sebi. Ja Šeleta, kada jurim komarca, recimo, pa on u sred toga hoće nešto, pa pravi neke piruete, pa meni dođe da ga klepim, pa ga jurim, pa ga na kraju ni ne udarim, ali dešavalo se i meni da vidi onda je frka. Ali da vi udarate životinju, da fizički udarite nešto čime, znaš, to mi je prosto neverovatno, znaš, ja sad govorim te mačke i psi, znaš, ajde, tvoj pas je veliki, ali, znaš, ima mozak ovoliki, srce im je ovoliko, znaš, to imaš 5 kila, recimo, 5 kilograma ima, ja imam 115 kilograma, i sad ga ja udarim, znaš, imaš ljude koji, ne poznajem naravno, ali ima to kada se pripreti, moja mama je stalno svom maci pretila s onom fajtalicom, s vodom. Da, to ili novine, da čuju zvuk ili nešto. Da, jeste. Znači, treba ih vaspitavati. I ne treba, naravno, znaš, nije dovoljna komunikacija. Sad njemu pričam i on kaže, važi. Treba naći i tu neki balans. A kažem da ti udara životinju. Ja na ulici kada vidim da neko udara životinju svoju. I znaš, sad tu ima linija, ja sam imao te situacije. Znaš, pa ode u potpuno smeru nekom, znaš, da oduzimam životinju. Bilo je, kažem ti, tih pa su postale moje, ali nebitno. Idu ljudi tom varijantom kao pa to je moja životinja, ja smem, ne znaš ti kao, ne znaš, kako čekaj bre. To je isto kao, znaš, da ja sad kod kuće bijem ženu i decu, a ti, pošto je to naša stvar, ti ćeš pored da kažeš ne mešam se u to, pa stani, gde je granica? Mislim da ne idemo sada u detalje, ali koliko životinja je nažalost i stradalo ili ne znam šta zbog. Pa opet se vraćamo i na tu tvoju što si našao, znači ona nije kriva što je agresivna tako, znači opet su ljudi iza toga gde su je vodili, na kakvim borbama, ili to samo ljudski mozak može da smisli. To je to. Samo kad je dođe u taj mod da treba da se brani, onda više kod nje nema, kada uhvati neće pustiti. Ali, kažem, to je samo kad dođe do toga, sve ostalo je, ali je nezgodna zbog dece i svega, i pasa, nezgodna je za šetanje i sve, kažem, jako specifična situacija, ali mi smo ih doveli do toga, kao što sam kažem. Znači, njihova agresija nikada nije, znači, ono kada ja pročitam iz čista mira pas napao nekog. Ajde da kažemo da ima i situacija kada je zaista klik, pa stvarno napadne ili nešto prepozna. Ili ovo kad laju na kola. Pa ne laje on na auto zato što nego je verovatno on pregažen ili je neko njegov pregažen. Imam u kraju, ja mislim da je ono najbolja majka na svetu, kunem ti se. Znači ima jedna maca koja se konstantno maci, naravno. Ja ne mogu da ti objasnim kakva je ona mama. Kako ona štiti svoje. Ona fizički kako ih spreča. Ona njih uči da pređu ulicu kada već moraju, kada budu kada iz tog dvorišta izlaze. A imam snimak kada lisica prilazi. I ja sam svojim očima video kada njenim malima prilaze psi i zaleću se. To ne mogu da ti objasnim, pritom nije velika mačka. Ona je mama, kažem ti, kada pritom je ona non stop uz njih, kažem ti, non stop njih prati, non stop, kažem ti, kada je takva ta bela maca, ono je da ne veriš, daj Bože da se imamo onakve mame, onako zaštitnički nastrojene kao ona, kažem ti, to mogu da ti pustim posle da ti pošljem kako lisica kad se tu našla ispred zgrade, bukvalno, pošto tu i lisice, rekao sam ti da prolaze, koji je to napad bio. Samo kad je ova pomislila da će da ščepa nekog malo. Znači, nije palo na pamet više lisici da ono, tako da. Imamo mnogo da učimo u njega, mislim da. Kako ne, pa kažem ti, ja isto gledaš da pokupiš od njih što više možeš. I taj neki mir i tu neku normalnost. Oni su mnogo normalniji od nas, da se razumemo. Životinje su mnogo normalniji od ljudi. Mi imamo naše defekte, imamo naše mane. Kažem ti što kažeš, treba se ugledati na njih u mnogo čemu, koliko god bizarno zvuče.
I posljednje pitanje mi je, baci petardu ili baci šapu? Znam odgovor, ali... Baci petardu, da ne vedem opet, ali kažem ti, javljajte gde su ti što baci u petarde, pa da vidimo, da njima bacimo šapu. Ti uvek sam stvarno nema milosti prema ljudima koji, aj bacanje petardi, to ne razumem, ali ovi što baci petardu prema ljudima, ajde, to sam isto gledao, ali prema životinji, čega sam se nagledao? Ti kao klinac, pa nisam znao ni da reagujem, nisam bio preman. Šta ljudski mozak može da smisli, šta se gde stavlja, šta se gde gura i šta radi, šta sam svojim očima vidio i kad ti od toga ne znam da ću se oporaviti. Ali kažem ti, mi smo imali, da ne ide kraje, pa nećemo mnogo ni da dužimo, ali imali smo neko udruženje, ja i moja 2 drugara, zvalo se Vao Mao, imali smo 10 godina, mislim. I u smislu tako smo skupljali mačke i pse, i onda smo ih stavili tu u našu šumicu, tu u kraju da budu bezbedniji. Vrate, čega sam se ja tad nagledao s 10 godina? I od koga? I kako? Kažem ti, to su stvari koje ostaju za ceo život. Klinici smo bili, tek smo krenuli da idemo napolje i sve i kažem šta sam video i na šta je ljudski mozak spreman i kako mi funkcionišemo i na koji način se na njima izbacujemo negativnu energiju i našu nervozu na njima, to je prosto, to je, kažem ti, to mi je, ajde da ne idemo dalje. Ne idemo dalje da ne bude hapšenje posle ove emisije, da. Neće, nije tamo posle. Luka, hvala ti puno, stvarno sam uživao u epizodi, definitivno ćemo sarađivati na više ovih polja. Ono što opet mogu da pozovem, to je, ne znam da li si kod Vlade, nisam odgledao do kraja, moram da vratim, da li si sad pozivao i da li sad imaš nešto za udomljavanje, ali evo ovim putem može da pozoveš svakako. Za udomljavanje uvijek ima. Ja kažem, imamo životinje koje nikada nećemo udomiti poput Nade. Ja sam rekao, kogod hoće da udomi životinju, nek se javi na naš mail lukajkuzma@gmail.com. Bukvalno u ponudi. Imamo sve. Znači, što je najgore. Znači, ja kad me neko kaže, jel imate? Imamo. Jel treba žuta maca? Treba mužik ili ženka? Jel ima veća, manja? Jel ima veliki pas da je sa ulice? Jel ima rasnih pas? Šta god poželite, nažalost, kažem, jako često nekada to postane njihovo trajno. Znaš, kada me recimo neko meni pričuva na mesec, 2 životinju, imam takvih koliko god hoćeš. Te gde su trenutno, da znam da nije trajno rešenje, nego trenutno. Tako da kažem, kogod hoće životinju, može da se javi i mogu da pošaljem na 10 slika. Kada je neka frka, kad zaista imamo neku situaciju da mora da se udomi što pre, onda mi to pokažemo, ali kažem još jednom, evo ima jedna maca, ona isto je onako kao ris, tigrasta, znači ne možemo da udomimo predivno mače. Znaš koliko mi se podešalo da dođu, vide sliku, pa dođu po tu macu koju su videli, koju sam ja rekao da treba, a u ovim, pored boksovima, vide nešto što im je interesantno. Tako sam imao jedno mače koje sam na kraju uhalio baš dobrom drugaru. Mačka već, neko je pogodio vazdušnom puškom, pa je bila operacija, pa je bilo sve i svašta. I to stvarno nije atraktivna mačka. Znači, starija mačka, nije mnogo mazna, zna da ogrebe, lepa je onako, nije da nije lepa, ali kažem ti, ne znam, ja sam se toliko namučio da tu mačku udomim. I toliko ljudi je došlo, i više ono iz nekog poštovanja pre meni, ajde, kad je već tolika frka, pa izaberu nešto drugo. I onda sam uvalio ovom drugaru i fantastično je. I njemu, i njoj, i kažem, nije mazna, i dalje je teška za saradnju, ali su odnosi divni i ona, i Đole, njen, kojih sam uvalio ranije. Tako da, moj drug Aćeša, moj dragi drugar, komentator, kolega koji ih je prihvatio i jedno i drugo trenutno, pa se ljubav rodila i kod njega su za stalno, nemoj da brineš Igore, neće biti treće, za sada životinje. Samo ako bude nekih drastičnih mera. Padao mi je par puta na pamet, verovatno bi me izbacio iz kuće da dođem sa nekim idejama, ali kažem, eto, idite na dobru stranu, ima dobrih ljudi koji ni ne znaju kolika je njihova dobrota. I treba zato insistirati da se ti ljudi spoje sa životinjima. Kažem, ja znam ljude oko sebe, pa znam kome šta odgovara, pa znam kako da ih spojim. Ali, kažem, moj drugar Gaćeš koji obožava životinje, kažem, oko njega su trenutno Đole, ne znam ni kako ovu zove specifičnim imenom, pa nije baš, reću ti posle kako je zove, da opet ne napravimo neku frku, ali funkcionišu svi, jednostavno mi šalje slike kako su sretni. Ništa, eto,
pozivamo i naše gledalce da, opet kažem, lajkujte, šerujte i zapratite Luku i Kuzmu i na Instagramu i na YouTubeu. Zapratite nas na društvenim mrežama svim, ali eto, pokušajte da uradite nešto dobro, pokušajte da, eto, razmislite o svemu što smo pričali, da eventualno ako, kažem, razmišljate da udomite, poslušajte ovaj podcast, odnosno Njuškast, dobro razmislite, imali smo emisiju i pre ove, obaveze jeste i ima stvari na koje morate da se naviknete, ima stvari koje jednostavno potrebno je strpljenje, ali ono što vam donosi bilo koje životinje, bilo koji ljubimac je mnogo veće od onog što traži od vas, odnosno ne traži ništa, to smo evo koliko puta već spomenuli, tako da eto, izađite, pogledajte šta ima u ponudi Luka od ljubimaca za udomljavanje, javite se nama ili pišite njima direktno, svejedno, svako ćete dobiti odgovor onako. Luka, hvala ti još jednom, stvarno je, emisija je trajala onako dosta dugo. Za sad jeste, je rekord. Da, za rekord jeste, ali jako je kvalitetna tema i stvarno smo pretresli onako dosta stvari, ali definitivno ćemo se viđati još. Hoće, ima povoda za viđenje. Hvala tebi na pozivu, zaista je bilo zadovoljstvo. I uvek je kada pričamo o košarci, kad se priča o dobrim stvarima, ali sad mi malo prijalo da izađemo iz sportskih tema, iako smo i to provukli, tako da hvala tebi na pozivu i bit će prilike da se vidimo i dalje. Hvala ti puno, Luka. Ja još jednom ono što uvek za kraj moram da ostavim, to je ona poruka Bagija, da pozdravlja svoje drugare iz kraja, to je neminovno, da pozdravlja drugare iz Pet Showa, jer u Pet Showu, kao što znate, imamo i ostalu družinu, tu je Ami, Bagi, Noel, Luna, Korki, Toni, Maza više nije sa nama, ali eto, i ovaj Njuškast je deo toga da ostanu, da žive kroz Njuškast i kroz naše priče, tako da Bagi pozdravlja ovom prilikom i normalno, ljudi, uradite nešto dobro, iznesite činjenicu sa vodom, eto, to je nešto minimalno što možete na ovu vrućinu, ostavite ispod nekog drveta, pokupite za ljubimcima, to ćemo spominjati stalno dok ne uđe ljudima u uvo i dok ne krenu stvarno da to rade, znači pokupite, imate kesice, bacite u kontejner, opet nemojte tražite razlog zašto to niste uradili, ono što je do vas uradite i za kraj opet, po ko zna koji put, like, share, subscribe i Pet Showa i Luke i Kuzme, svakako nam znači, svakako radi algoritam i to je to. Nadam se da ste uživali i do sledećeg Njuškasta. Pozdrav!